Eto mene dolazi. Da, to sam ja, nije moj čale, ovo sam ja. Znam, bio sam i mlađi neko. Čala, novci, majsi, novci, čala, bilo dobro volje. Pogledi čvrsti, lepljivi prsti. Uz svo poštovanje prema vama, ja sam jedini do sad bio na svim Balaševićevim koncertima i ja znam kad je gotovo. Idete se. Neki su rođeni za maske, neki statire, do daske ja sam pozitivno negativan tip. Od mure pa do morale, neka me svi zaborave, ako uopšte nikom ništa značim. Laku noć, moje dame. Laku noć, mlada gospodo, dnevna. Odlazi cirkus. Za sve bolje tako.